Pozdrav ljudi, dobrodošli na moj kanal. Danas vam evo pokazujem šta sam kuvala prošle nedelje. U stvari ovo je 4 od 5 radnih dana, za vikend nismo bili kući, a jedan dan u nedelji, mislim da je bila sreda, deca su insistirala da imamo picu za ručak, tako da taj dan nisam kuvala. Počinjem sa spremanjem čorbe, ovo je ponedeljak, to jest supe pileće, u ovom velikom loncu od 5 litara. To će nam služiti cele nedelje, tako da gledam da stavim dosta povrća i da što manje stavljam vegete. Kao što ste videli, stavljam celerov koren, kelerabu, peršun, paštrnak i šargarepu. Sve to dobro očistim i ubacim u lonac, prekrijem vodom. Žao mi je jedino što Zeka više nije s nama i što ove otpatke od povrća moram da bacim. On je kod babe i dede od kako se Noa rodio, zato što Noa nije prestao da liže kavez i da jede dlake od Zeca, tako da morali smo ga poslati kod babe i dede. Zec sad ima 7 godina ljudskih, ne znam koliko je to u zečijim godinama, ali još uvek je živ, jede domaću organsku hranu kod babe i dede i uživa, ali uvek mi bude ovako žao kada moram neko povrće da bacim umjesto da se pojede. Razmišljala sam da pravim kompost, ali nemam baštu i onda to baš nema nekog smisla, plus ni ne znam kako to funkcioniše, tako da, eto, ako radite kompost, napišite mi ispod u komentarima zašto ga koristite i kako se slaže i pravi. Naravno da sam piletinu zaboravila veče pre da izvadim iz zamrzivača, tako da sam batake sa karabatacima smrznute i jedna leđa pileća stavila tako smrznute u šerpu, nalila vodom i stavila da se sve to lagano kuva. I taj dan sam za ručak, pored naravno supe, pravila musaku. Svinsko meso sam, pošto je domaće i dosta je masno, stavila da se prodinsta na suv tiganj. Prosto nije bilo potrebe da dodajem masnoću neku. I onda sam uzela da čistim krompir za musaku. Generalno sada sam ručno sekla ovaj krompir na kolotove. Inače, kad mi je vrlo bitno da ti kolotovi budu onako svi jednaki i tanki, onda koristim onaj nastavak za Bošov mikser, ali sad stvarno sam žurila i nije mi se dalo da ga izlačim, posle moram da ga perem, tako da ručno sam na brzinu ovaj par krompira isekla. Meso sam, naravno, dok se malo prodinstalo, začinila sa biber, beli luk u granulama, crni luk u granulama, vegete, crvene paprike, naravno sve što mi volimo, ali naravno vi stavljate začine koje vi volite. Ja uvek ovako volim da prodinstam meso pre nego što ga stavim u musaku, u rernu. Budem tako sigurna da je sigurno pečeno, a i volim da se meso malo karamelizuje. Ne volim da bude onako kad je pečeno u rerni pa bude kao da je kuvano. Ovako mi je mnogo lepša, a i moji se ne žele, tako da pretpostavljam da je i njima to skroz okej. Ovaj put sam htjela da musaku napravim malo drugačije nego što inače radim u velikoj tepsi. Htjela sam ovako da svako ima svoju porciju i mi se jako dopalo, pošto Noa naravno da to ne jede. On je jeo od nas malo krompira, ali generalno ne jede musaku. Pravila sam posebno porciju za mene, posebno za Bojana i posebno ovu malo za Miju. Posudice su iz Pepka i mislim da su bile nešto oko 200 dinara. Mija je jako bila oduševljena što je dobila svoju porciju musake i ona generalno jako voli musaku, a ovo je onako bio još veći doživljaj zato što je to samo njeno, tako da mislim da ću nastaviti to da praktikujem. Naravno, sad sam stavila i ovdje krompir ovako od gore. Nisam nešto pretarano sad šminkala da to sad izgleda, ne znam nija kako. S obzirom da sam samo mi na ručku, stavila po kašiku ulja, iako je meso poprilično masno, ipak sam htjela da to se sve ne zalepi baš dole za dno. Začinila još od gore s malo vegete, soli, bibera i stavila po kašiku vode i to sam onda sve ubacila u rernu da se ispeče. Pa sve zavisi, ja sam probala viljuškom da vidim kada je krompir bio gotov. Nisam prekrivala folijom zato što sam na niskoj temperaturi pekla i kada je bilo gotovo onda sam izvadila i jeli smo. Te posudice dosta dugo čuvaju toplotu.
U utorak sam imala jako veliku želju da spremim jedan recept koji sam videla na internetu za gustu čorbu od pečuraka. Tu sam spremila isečene na četvrtine bele šampinjone, smeđe šampinjone, praziluk, smeđe šampinjone isečene na listove, malo putera i ovde ovo što vidite u vodi, to plivaju, to je u stvari miks pečuraka, to sam kupila na pijaci, sušenih, koje sam veče pre potopila u vodu i ostavila u frižider tako da se rehidriraju. I sada ću na jednoj ovoj kocki od putera propržiti praziluk dok ocedim ove pečurke koje će ići u čorbu. Nisam sve iskoristila zato što sam planirala da napravim idući dan sos od pečuraka uz piletinu, što kasnije nisam zato što sam ih gurnula u zabačeni deo frižidera i nisam videla, ispred sam stavila šerpu sa supom i nisam ih videla i pokvarila su se i baš sam se iznervirala. Ovu vodu možete slobodno koristiti koju ocedite, ali eto ja sam je čuvala za taj sos, tako da ništa od toga. U proprženi praziluk i malo omekšali sam, dodala znači sve te pečurke i malo ih prodinstala. Neverovatno, stvarno, jako lepo miriši ovaj prazilog i mnogo lepše ide od crnog luka, zato sam izabrala da stavim prazilog umjesto crnog luka, tako i u originalnom receptu, iako sam ja recept malo prilagodila ipak nama, u principu nije trebalo da ide, ne znam, pavlaka za kuvanje, ja sam je na kraju ipak dodala. A ovde sam na kašici putera propržila isečene ove smeđe šampinjone koje će koristiti za dekoraciju, a u ovaj deo gde sam već dinsala praziluk i šampinjone sam dodala malo soli i bibera. To ću svakako prilagoditi ukusu kasnije kad sve bude gotovo i kad budem probala. Evo, ovi su se listići popržili, malo postali su zlatni i sada ću ih maknuti sa vatri i ostavit ću ih tako na toplom tiganju. A u ovoj šerpici ću napraviti bechamel sos. Znači, na malo ulja propržiti brašno i dodati mlijeka. Ja sam dodala još i malo pavlake za kuvanje. Nekako meni bechamel sos bude lepši, onako bude nekako puniji ukus ako dodam i pavlake za kuvanje. Tako da, eto, vama od volje možete, ne morate, zavisi kako volite. Ovaj moj recept, eto, to jest ovaj recept možete koristiti kao inspiraciju pa ga prilagodite. Vi svakako možete malo slaninice od gore ubaciti. Vidjet ćete za dekoraciju na kraju. Ja, eto, nisam, htjela sam da bude ovako skroz bezmesno, zato što mi nekako već mesa preko glave i gledam da ga izbegavam kad god mogu. Međutim, moji sve vole da imaju meso u svemu živom, tako da ja, eto, baš nešto i ne. I sada, evo, kad su se pečurke izdinstale, bešamel se skuvao, sve to sam promješala i vi sad ovde možete još začiniti po volji i ne morate uopšte ići dalje. Naravno, razrediti ukoliko vam je pregusto sa još malo mlijeka, ali ja sam želela da to bude onako baš glatka, gusta čorba od pečuraka, tako da sam sve prebacila u blender. I sve sam to onako izblendala maksimalno što je moguće. Sada za to gustu varijantu bi trebalo procediti to izblendano, međutim ja nisam imala cedku kroz koju bih tako procedila. Sve su mi male cedke, tako da sam ostavila po neki komadić unutra, prosto nije sve izblendalo do kraja. Možete vi 50% da izblendate, 50% da ostane krupno pa da ima onako da se oseti pod zubima pečurke. Naravno da sam sad probala, začinila, dodala malo soli i bibera. I eto, u principu, ta čorba je gotova. Vratila sam na špore da se još malo ugreje dok istostiram hleb. Ovde sam, u principu, uz ovo bi trebalo da ide kao kiseli hleb, ali ja ga nisam imala, tako sam kupila nekim smešanim brašnom u pekari, namazala ga puterom i istostirala u rerni i ovdje ćete sada da vidite kako sam ga poslužila. Ovo je ideja za posluživanje, na primjer, ako vam dolaze gosti, onako da ih oduševite. Nije ništa komplikovano, vrlo jednostavno, a ovo je jako zasitno, znači mi uopšte nismo ništa sem ove čorbe taj dan ručali. Znači, fantastično. Ja sam oduševljena, nikad pre nisam spremala i definitivno ću je češće spremati, jako mi je lepa, kažem vam, ovo je potpuno bez mesa i
skroz mi to odgovara, sve više mi nešto meso smeta, tako da ovo je jedan od ekstra načina da se najedete, a da ne morate nikakvo meso da koristite. Ja tako malo sad kao dekoracijama, da ja ovako nekako volim nekad i samo kad sam sama kući da dekorišem, čisto da mi ručak onako izgleda lepše i da imam osjećaj kao da sam u restoranu. Kao što sam rekla, već u sredu smo jeli picu, tako da sam u četvrtak rešila da iskoristim deo iz instantnog mesa koji mi je ostao od musake, pošto pakujem ga otprilike po kilu, pa ga onda iskoristim iz dva puta ako baš nešto ne pravim, tipa špagete ili to da mi treba toliko velika količina mesa odjednom. Tako da sam evo ovde sa sokom od paradajza malo ugrejala to meso. Pečem palačinke zato što me je mrzelo da idem u prodavnicu po kore za lazanju, tako da sam rešila da napravim kore, to jest da mi zamena za kore budu palačinke, i ovde naravno pravim bešamel sos na malo ulje, stavim brašno, dodam soli bibera, mleka, pavlake za kuvanje i to je to. Ukoliko do sad niste, razmislite o tome da se pretplatite na moj kanal. Ništa vas ne košta, pritisnite to dugme subscribe, pritisnite malo zvonce da vas obavesti svaki put kada imam novi video. I eto sada kada je sve gotovo i sos i bešamel, mogu da počnem da ređem. Znači sos malo na dno, stavim jednu palačinku, još malo sosa, bešamela, sad već kako vi više volite da ređete. Ja uvek svoju porciju ovako kad pravim posebno, gledam da ima manje mesa, a da više bešamela i sosa samog ovog crvenog stavim. Ova porcija u principu lazanje je na kraju ispala za dvoje. Ja sam pojela pola, a pola Bojan kad je došao s posla. Jako mi je, previše mi je bilo. U principu je trebalo da bude posloženo u malim četvrtastim posudicama koje nisam našla da kupim u Pepku, a bilo ih je milion i odjedan kada sam otišla ja da kupim, baš nije bilo ni jedne jedine. Tako da sam rešila da da ove lazanje pravim u ovoj okrugloj opet posudici. I ovaj kačkavalj koji sam kupila u Ideji je bio tako dobar. Ja vam ne mogu da opišem, pogledajte vi kako se ovo razvlači. Znači, toliko mi je bilo krivo jer ga posle više nije bilo, a htjela sam za picu da ga iskoristim. Tako da sam se pojela živo što ga nisam mnogo više kupila. I evo ga, ovo je sad već petak. Vadim one batake sa karabatacima koje sam kuvala u supi. Njih ću sada, pošto su, jel, nisu sirovi, samo treba da se ugreju, baciti u ovu četvrtastu posudu koju sam naravno kupila kada sam već napravila lazanje. Idući dan sam otišla u drugi Pepko i slučajno sam pronašla baš te četvrtaste u kojima sam htela lazanje da pravim, ali na veze, sad ću imati za drugi put. Tako da sam ovu supu procedila i u nju sam dodala ovaj frikomov miks za bijelu čorbu, a preko ovih komada piletine sam stavila malo slaninice, čisto onako dok se greje i peče, zapeca u rirni da se malo onako poboljša ipak ukus, slanina je slanina. Ovde pečem još i pomfrit, a rešila sam da ovo povrće zajedno sa supom izblendam i napravim krem čorbu od povrća. Tu sam naravno dodala malo pavlake za kuvanje i nisam naravno imala dovoljno, pa sam dodala onda i kašiku jednu ove kisele pavlake i sve to izblendala. I sada ću ovde, ja ne znam kako vi spremate spanać, ja ovako i mi nemamo problem sa tim, uglavnom na malo ulja kao za bešamel popržim brašno i onda ubacim smrznuti spanać, sipam mleko, so biber i malo belog luka u granulama. I otprilike je to, ništa preterano ne komplikujem. Nekako su i deca tako navikla, valjda i tako i u vrtiću jedu i vole spanać oboje, što je baš onako veliko čudo. Tako da ovako ga spremam i ništa ne menjam. I to je na kraju ispalo ovako. Pravila sam dve porcije za mene i za Miju, zato što smo nas dve bile same taj dan kući. Nadam se da ste uživali u videu i pritisnete dugme like, subscribe-ite se i vidimo se u idućem.